I ovo je naš dnevni unos broj 4822. Vratili smo se, to jest posjetili smo botaničke bašte u Singapuru i sad analiziramo ove biljke, da li su golosemenice, skriveno semenice i slično tome. Kao i obično, tu se nalazim sa mojim saradnikom, botaničarom Rastislavom. Recite mi nešto pametno o ovom cveću ovde pored nas. Uvijek mi traži da kaže nešto pametno. Ja kao saradnik, evo vidite, ovo mi neko cveće, kao i obično, vrlo je sjebano, vidiš lišće, nisu ga dovoljno ovi Singapurćani zalivali. Da. Uvelo, sve uvelo. Da, šta mislite, da li je to zbog ove klime ovde, da ovo manjak vode i tako to? Pa to ima manjka izduvnih gasova i azota, znaš, da, pa to loše. Da, loše utiče, da i korovi cvetaju od toga. Tako da, previše ovde dobrih stvari za njih. Da, definitivno. I upravo ulazimo u zonu tamilskih tigrova. Čekamo nam neki lav iskoči ovde. Ili majmun, najmanje. Što bi se reklo, blago rečeno, se nalazimo u džungli. Po mojim svim stručnim saznanjima, ovo bi bila džungla B kategorije. Izgubili smo se, a put je samo 3 metra od nas, s leve strane. Gledajte pažnju na ove sitne kanaliće. Ili ti vijadukte, to su stari Rimljani pravili. Vidi kako ovi ljudi beže od kamere. Sada, za sve ljude koji su verovatno gledali film Avatar, ovo je drvo otprilike, to je otprilike to drvo života o kojem se priradilo u filmu. Znači, skaliranje možda nije na nivou, ali pokušaj dočaram veličinu ovog drveta, koja otprilike ide do jedno 150. sprata zgrade, ako bismo tako mogli usporediti. Da li biste želeli da se poprete na njega, ja ću vas snimam. Pa ne, padate dole. Ne bi baš želeo. Da, morate obratiti pažnju specijalno na ovo što su ovi koreni zapravo izvan zemlje, a ne pod zemljom, što je jako bitno naznačiti. Hvala Bogu. Ali naravno ovdje imate i da, kao u Dunavskom parku, jezero. Eno ga Đura i mi. Eno i labudovi tamo u daljini. Levo, desno. I desno, da. Zapravo, u stvari mi smo u Dunavskom parku, ali u budućnosti. Znači ovako će izgledati Dunavski park za koju godinu. Not. Vidi kornjača. Trenutno ne možemo da zabeležimo usamljeni život ovog jadnog bića u ovom jezeru, pošto očigledno je usamljeno. No, mislim, skočite i proverite. Ovoliko bi bilo za dnevni unos 4000.